sa nama ovoga dana. Milane, dobar dan, dobrodošao. Prođe. Pa normalno je da prođe ili se smanji, ali to je normalno, nije to sad ništa, to se svakom desi. To su retke stvari. Ljudi su zajedno, ali ti vidiš da su zajedno. Kakvi ste vas dvoje kao roditelji? Koliko je trebalo snage i koliko je bilo naporno? Ne može da bude suštinski drugačije od mene. Priča kao, ali ja razgovaram. Šta razgovaraš s detetom od 3 godine, molim te, ili 4? Šta razgovaraš ti? I ne žališ, rekla bih. Pa nije i da ne žalim. Nije i da ne žalim. Pa imam jedan mali tim ljudi, s njima sam jedan je samo na jednom emiteru, ovom Telekoma, nije na ovom gde ste vi, nema ga na SBB-u, nažalost. I onda to velika većina ljudi ponedeljkom u 10. Eto, poštovani gledajte,